Gledaj da me vidiš i pazim ja, paziš ti. Moto je skupa motociklista, mopedista i kvadista koji su se u velikom broju okupili na parkingu tržnog centra Big u Novoj Pazovi. Sa prolećem ovih vozila je sve više na putevima i zato je cilj skupa da se podsete na to kako bezbedno da učestvuju u saobraćaju. Šta god da vozili, svi se slažu da je oprema preduslov za bezbednost. U rukavice, kacigu, potkapu, sve. Koji motor voziš? Honda NC700S. Koliko voziš? Pa nekih 2 meseca možda. I nosiš uvek opremu? Uvek opremu. Iskusniji vozači pored opreme insistiraju i na edukaciji. Pod jedan najbitnija je edukacija. Edukacija samog vožnje kvada, najlakše sesti dati gas, ali ima tu, on je malo specifičan zato što se koristi i usponima i u nizbrdicama i kosim terenima. E, to je vrlo nezgodno ako čovjek ne zna kako da se ponaša i šta da radi, dođe do problema, do pada. Okupljenima je prikazan edukativni film o bezbednoj vožnji, a pripadnici saobraćajne policije su održali kratku prezentaciju o važnosti korišćenja zaštitne opreme. Policajci na motorima su potom demonstrirali vožnju između čunjeva, a na improvizovanom poligonu su se u ovoj disciplini okušali posetioci skupa sa svojim vozilima. Najuspešnijima su od strane Saveta za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova dodeljene kacige za moped. Moramo ukazati ostalim učesnicima u saobraćaju da s proleća, kako krene sezona dvotočkaša, da više obrate pažnju na ovu kategoriju učesnika u saobraćaju. Skup je završen druženjem i defileom kroz Novu Pazovu. Organizatori su Savet za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova u saradnji sa lokalnom samoupravom, policijskom stanicom Stara Pazova i tržnim centrom Big.